Put zločina optuženog masovnog ubice Uroša Blažića bio je dug 4 km i 600 metara od Malog Orašja ka Duboni. Mercedes se zaustavio tri puta i rafalnom paljbom posejao smrt. Za samo 20 minuta Uroš Blažić, star 20 godina, ubio je 9 i ranio 12 mladih ljudi. On nije stigao ni da sahrani dva brata, već se našao na meti porodice optuženog ubice. Tvrdi da njegovi prijatelji, ali i porodice ubijenih mladića i devojaka maltretiranje trpe već mesecima, jer ih majka optuženog ubice Uroša Blažića prijavljuje policiji non-stop. Nekoliko puta je morao da daje izjavu u stanici policije u Beogradu, gde je bio podvrgnut i poligrafskom ispitivanju. Svaki put se ispostavilo da su optužbe gospođe Blažić neosnovane. Poštovani gledaoci, gost emisije Crna hronika je Stefan Marković, brat dvojice mladića koji su stradali u masovnom ubistvu u Mladenovcu. Stefane, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste se odazvali. Hvala vam što ste pozvali. U emisiji Crna hronika. Stefane, krenimo od te kobne večeri kada ste izgubili dva brata, 19-godišnjeg Nemanju Stevanovića i, rekli ste mi, 25-godišnjeg Dalibora Todorovića. Da. Dva mlada čoveka, vaša rođaka, jedan sa majčine, drugi sa očeve strane. Da. Vi ste to veče, ako mogu tako da kažem, spasili svoj život zato što ste samo nekoliko minuta ranije napustili mesto zločina. Šta se dogodilo? Da, pa bio sam tu u školskom dvorištu, ja sam stalno s njima, tu se okupljamo. Bukvalno par minuta pre toga otišao sam do kuće da večeram, pa da, s namerom da se vratim tu, da sedimo, da se družimo. Otišao sam do kuće i čujem, stiže mi poruka da je katastrofa u selu. Da neko puca kroz celo selo i kogod da ne iđe, puca u ljude. On je pucao prvo u Orašju, pa je se uputio ka Duboni. Zastao je, ugledao je ljude, radili su ogradu, pa je pucao u njih, seo u auto, došao do školskog dvorišta u Duboni i opet rafalom po deci je pucao. On je znao da vi sedite tu, da je to vaše mesto okupljanja. Da, pa nema gde da se okupljamo, samo tu u školskom dvorištu se družimo i to je to. Da li je nameravao posle vas, posle školskog dvorišta, da nastavi dalje? Verovatno, ali tu mu je zaglavila puška. Inače da nije, verovatno, on je se uputio kao Šepšinu. To je selo blizu Dubone, gde se vršile su se pripreme za turnir u fudbalu. Tu je bilo preko 50-ak ljudi, tu ko zna koliko bi tek bilo žrtava. Čak je imao i bombe kod sebe i dosta naoružanja. Kada su vam javili da neko puca, da li ste napustili kuću, da li ste otišli do školskog dvorišta, šta ste učinili u tom trenutku? Šta vam je tačno javljeno? Ko vam je javio? Pa imam na Viberu grupu neku tu iz sela, mi drugari. Kome šta treba, pusti se u grupi i video sam. Ja sam stigao u stvari kući, stigla mi je poruka, tek posle 10-ak minuta sam pogledao poruku dok sam večerao. Krenuo sam posle da izađem u Gornju Dubonu, to je nekih kilometara od moje kuće, ali je već policija blokirala sve. Pa sam otišao do komšinice tu, do Daliborove tetke rođene. Pa sam kod njih bio cijelu noć. Tu ima prodavnica preko puta, izleteli su ljudi i počeli su da zovu redom i policiju i hitnu. Pozvali su i Sašu Milanovog i Kristinog oca. Prvo su mu rekli da su se deca pobila u školi, tako nešto. Ali međutim, kad su došli, i sin i čerka su mu bili ubijeni. Miša i Danijela su isto došli. Pomagali su deci, čak nisu odmah ni videli da Libora pao između klupe i stola. I dok su ga videli, natovarili su ga u auto i na putu ka hitnoj. U Mladenovcu je preminuo majci na rukama. Davao je znake života do pola puta, možda je otac ga je polivao vodom, davao je neke znake života i na kraju preminuo. Stefane, kako pamtite svoje prijatelje? Pa ja mogu njih samo da pamtim po dobru. Uvek su bili nasmejani i dobri drugari. A kako pamtite Uroša Blažića? Rekli ste mi kada smo se pripremili za ovu emisiju. Njega samo pamtim, prođe ulicom, javi se, uvek je nadmeno.
I kad god bi bio u nekoj priči, ono kad svratio to školsko prič, popričaš malo sa njim, ali sve na nekom nivou je bio, gleda nekako čudno. Mislim, ne znam kako da objasnim, ne znam šta misli. Čudan je bio stalno. I njegovi, znači, i pre dešavanja su, svi su bili onako nadmeni. Otac mu je bio vojno lice. Pa tu kroz selo krenu ujutru, u 4 sata u njivu da beru breskve, to sviraju traktorima kroz celo selo, bude narod. Tako reći, življavali su. Stalno. Porodica njega. Da. Da li ste vi imali neka saznanja da je Uroš Blažić voleo oružje i da njegov otac kao bivše vojno lice poseduje ne samo nekoliko komada, već čitav arsenal naoružanja koji je pronađen tokom istrage na njihovom privatnom posedu? Pa njemu je... Pa poznato mi je da su imali oružje, to je poznato celom selu. Uglavnom, kad je Nova godina, Božić, to su i tad su i rafalne paljbe i pojedinačne. Isto svadba kad je bila brat njegov, kad je se ženio, isto je pucano rafalno, pojedinačno. Znači, to je prosto u nekom folkloru njihove porodice bilo da se neretko puca. Da. Ili nešto ovako bez veze, neko dešavanje, ni pucaju. Čitava porodica. Da. Da li je pucao i Uroš Blažić? Da. Uroš je isto koliko se ja sećam, ima možda više od 10 godina. Kad je bila svadba njegovom bratu, čak i on pucao iz pištolja tad, kao mali. 10 godina imao. Za 18. rođena mu je otac kupio pištolj. Kao poklon. Kao poklon. Stefane, događa se ta ogromna tragedija za vas i za vašu užu i širu porodicu. Vi odlučujete da izađete na televiziju, na nacionalnu frekvenciju, gde govorite o zločinu. Nakon što ste progovorili, kreće, ako možemo to da nazovemo, tortura na vas, vaše okruženje i vašu porodicu od strane porodice Uroša Blažića. Šta se događa? Zašto ste se i zbog čega zamerili ocu i majici optuženog ubice? Pa, nismo se mi njima zamerili, nego kako smo gostovali, ja i drugar Dejan Mladenović. Od tad su počeli problemi sa porodicom Blažića. Tačnije sa Biljanom Blažića, majkom od ubice. Svratio sam tu, mi je njiva preko puta njihove kuće. Svratio sam tu, policija ih čuva 24 sata. Mislim, iz kulture javim se ljudima, popričam neki put, imam da sam im piće. Javite se policajcima. Da. Ona je mene vređala, psovala mi majku ološku, kako ja lažem, iznosim neistinu o njima javno, bruka mi je. I kad god odem tamo u njivu svoju, mislim, ugleda me kad ne iđem. Stalno me vređa, dobacuje nešto, prijavljuje me u policiju. Znači, nema mire uopšte. Čak Dejana Mladenovića, drugara mog, isto prijavljuje. Daliborov otac i Kristinin i Milanov otac išli su ljudi u tužilaštvo u Smederevo. Ona je sedela s advokatom u nekom kafiću, nisu je ni videli. Ona je njih prijavila kako je prati i progone. A ljudi nisu ni videli. Pa im je policija išla kući da pišu izjave. Roditelji ubijene dece su davali izjave da ne progone i ne prate majku optuženog Uroša Blažića. Da, ne prati je niko. Niti imaju problem neki s njom, ništa. Recite mi, vi ste bili optuženi, čak davali ste nekoliko puta izjavu u policijskoj stanici 29. novembar u Beogradu. Bili ste optuženi da ste zapalili porodičnu kuću porodice Blažić i da ste im zatrovali bunar. Da, prijavila me za kuću da sam ja zapalio. Prethodno me prijavila da sam joj otrovao pse. Čak sam tad bio u bolnici. Posle me prijavila za bunar. Policija isto tu izlazila. Utvrdili su da je se hidrofor pokvario. Znači, nema nikakve veze sa mnom. Posle me opet prijavila da sam joj otrovao pse. Čak taj dan kad je me prijavila, uz prisustvo dosta policajaca smo bili, ja i Dejan Mladenović kao svedoci, bili su i suda, bili su advokati, izvršitelji. Mislim, tu smo bili na očima policajaca. Nigde nismo se pomerali, kao svedoci smo prisustvovali. Okrenuli smo se i otišli smo kući. Ona me i tad prijavila kako sam otrovao psa nekoga. Pa me je prijavila da sam joj voće posušio i posekao. Sve su me to ispitali na poligrafu.
dokazao sam da nisam ništa uradio i nemam nikakve veze s tim. Ni ja i tvrdim da niko od porodice ili od društva ili neko nije to uradio. Čak moje mišljenje, pošto je to uglavnom Radiša bio glavni i za voći, za sve što se tiče voća, po mojoj nekoj proceni... Ko je Radiša? Ja sum, otac. Uroša. Radiša Blažić. On je bio tu glavni za to voće. Ja, kako ne, moje neko razmišljanje, oni više neće da se bave voćem. To je i dalje, ona je i sama to izjavila. Po meni može da bude da čak i ona sama to uradila. Da, napakosti ostalim porodicama. Zašto mislite da bi majka Uroša Blažića imala potrebu da napakosti ljudima koji su izgubili svoju decu krivicom njenog sina? Ne. Zašto bi želela da danese zlo? Ne, pa njoj je sad, sinju je u zatvoru, to je teško palo. Muž je u zatvoru, brat, bratić, sve to njoj teško palo. Nju ne zanima, znači ja mislim da nju ne dotiče uopšte ovo dešavanje koje se desilo, da su deca ubijene. A kako ste se obhodili prema toj ženi? Posle ubistva? Tako je. Nikako, gledamo da je ne vidimo. Ja tako reći, dođem u svoju njivu i ne gledam u njihovo dvorište uopšte. Znači ja kad je ugledam, slučajno bacim pogled, ugledam i počnem da se tresem. Znači, nije mi dobro kad je vidim. Čak ona prijavljuje ime, jednom je otac od jednog, Dalibor obstajao na ulici, pričao s nekim ljudima, ona je naišla kolima. Još je pokazao ovako, nije ni gledao čovek, ni koja je, ni šta je, pokazao je da prođe. Znači, niko je ništa loše, ne misli. Ali ona stalno prijavljuje. Znači, nju boli što je sin u zatvoru. Juče mi baš javlja neka drugarica da... Baš je se sad desila juče ili pre par dana su ga vodili iz suda, iz zatvora do suda. Izlazi, kaže, iz kombije i smeje se. Uroš Blažić. Znači, on se ne kaje uopšte šta je uradio. I kazna 20 godina, mislim, to je sramota. Da jedan život vredi godinu dana zatvora. Mlad život. A majka njegova ide, obilazi ga stalno. Koga obilazi ljudi, poginule dece. Obilazi ih na grobu. A ona ide, naravno, stalno u posetu i verovatno sine, izađi ćeš za 20 godina u najvećoj snazi, imaćeš i porodice, sve šta će ovi ljudi da imaju. Znači, njih to ne dotiču uopšte. Kao da su videli zgaženu mačku na ulici, ništa drugo. Kada pričate sa roditeljima, kada pričate sa svojom tetkom i stričevima, čija su deca ubijena, šta vam kažu? Šta da kažu? Kad idete na groblje sa njima, šta vam kažu? Teško im je mnogo. Pa, mislim, ne znam kako ono da objasnim, ono tugu i ono. Znači, to je... Kamen bi zaplakao kad se ode na groblje. Samo kad bi neko čuo kako majke i očevi plaču, a ja čujem stalno idemo, obilazimo groblje i sve, kamen bi zaplakao. Stefane, postoje određeni navodi i u tom psihijatrijskom veštačenju optuženog ubice Uroša Blažića, gde je on, sad to su možda i hipoteze, negde navodio da je bio prozvan, da je bio omalovažen u vašem društvu. Da li ste ga nekada kao društvo ili da li ga je neki pojedinac uvredio, nešto mu loše rekao, prosto u kakvom odnosu je bio sa ostatkom društva? Vi se tu u tom školskom dvorištu okupljate svako veče, svi se međusobno u malom mestu poznajete, različiti ste godina, ali svi se uveče družite. Pa on nije stalno svraćao, ali kad god svrati, svi su bili dobri sa njim. Nikoga, verujte mi, nije omalovažavao, kao što je naveo. I uvek su bili, Uki, hoćeš da igraš futbal, hoćeš ovamo da se družimo, sve da sedimo. Igrao je futbal, igrao je turnir prošle godine sa Daliborem i Milanom. Bio im je golman. Znači, nikad ga niko nije omalovažavao. On je išao u Beograd u školu. Samo to što je, što smo ga vidjeli kad dođe tako, pa idu na poljoprivredu rade. I stalno nadmeno. Prođe autom, traktorom. Šta znači nadmeno prođe autom? Pa kao da je osvojio ceo svet. Šta to znači? Pa ono, uvek nekako i namrgođen i čudno vas gleda, javi se na brzaka. Nikad nije stao da popriča s nekim ili nešto.
nije bio komunikativan pretjerano. Što bi rekli stari ljudi, nekako potuljen. Pričate s njima, ne znate šta vam misli. Šta vama u ovom trenutku predstavlja najveću bojazan? Jedino mi je strah da ne uđem. Mislim, ja sam do sad mogao da je prijavim 100 puta. Vređala mi je ispred policije i sve. Par puta čak policija htjela da je piše prijavu. Ja sam rekao, ne treba, nemojte. Znači, neću nikakav odnos da imam sa njom. Ni po sudovima, ni nigde. Znači, ta žena me ne zanima. Tu je, ali je ne vidim. Nijednom joj riječ jednu nisam rekao ništa, dok je ona mene konstantno vređala. Ja sam se pravio da je ne čuje. Evo, više ne može da se izdrži. Ja radim malo, pa moram da idem u policiju, pa i na poligraf, rekao sam vam malo pre. Sve sam potvrdio da ništa, nemam veze sa njom. Ni sa ničim što je ona prijavila. Kako mislite da rešite problem? Pa sad u planu imam da ja nju tužim. Za sve ove prijave, maltretiranje. A znači nikakav odnos, ništa nema, ni ja, ni taj moj drugar, ni porodice nastradalih, ništa nemaju sa njom. Ona se slobodno šeta kroz selo. Evo sad je ona izjavila da se osjeća nesigurno. Policija ih čuva 24 sata. Dok je bila beogradska policija, pili su sa njom kafu. E sad je mladenovačka policija gdje je ubijen kolega i dobar drugar Milan Panić. Ljudi neće da imaju nikakav odnos sa njom. Čuvaju to što moraju, a teško je i njima. I ona se osjeća nesigurno. Ona se slobodno šeta. Sad mogu i ja da izjavim da se ja osjećam nesigurno. Pa da li će ta policija da dođe da čuva mene? Neće. Stefane, hvala vam što ste izdvojili svoje vreme i bili gost Crne hronike. Hvala i vama što ste me pozvali.